Rehabilitacija nakon ugradnje veštačkog kuka i kolena, tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa doktorkom, odnosno docentom, doktorom Emilijom Dubljan Raspopović. Ona je iz klinike za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Kliničkog centra Srbije. Možete postaviti pitanje od ovog trenutka. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Kako izgleda postoperativni tok? Lekari kažu veoma komplikovane, teške operacije. Operacija jeste teška, ali se mi trudimo da postoperativni tok bude lak. Naši pacijenti počinju sa oporavkom već u jedinicama intenzivne nege, to je s prvog postoperativnog dana. Rehabilitacija ima dva osnovna cilja. Dobro. Jedan je da se spreče komplikacije neaktivnosti koje su potencijalno vrlo ozbiljne, na tome vrlo ozbiljno i radimo. A drugi naš zadatak, koji je takođe jako važan, jeste da se pacijent što pre osposobi za neko samostalno, da kažemo, neke samostalne aktivnosti kao što su kretanje, samozbrinjavanje, da može sam da se umije, obuče, ode do toaleta i tako dalje. Znači, tako da naši pacijenti već prvog postoperativnog dana počinju da vežbaju i ukoliko ne postoje... Već prvog dana? Tako je, ukoliko ne postoje neke, da mi kažemo... Su to neke vežbe, recite nam, doktorka, u krevetu još? To su vežbe u krevetu gde oni dišu, počinju da aktiviraju svoje mišiće, sve sa ciljem prevencije tih komplikacija kao što su duboka venska tromboza, plućna embola i tako dalje. I ukoliko ne postoje razlozi protiv, oni već prvog postoperativnog dana mogu da sednu, a vrlo često i naprave svoje prve korake. A to nije mnogo rano, doktorka? Pa za nas ne postoji rano, pošto se mi bavimo ranom rehabilitacijom, tako da se mi trudimo da sve bude što ranije moguće. Pretpostavljam da je veliki psihološki pritisak naterati pacijenta, da se ljudi plaše. Već prvog dana posle operacije, recimo kuka, da ga vi naterate da se on osloni na obe noge. Oni ne veruju kada im vi verovatno kažete, pa biće sve u redu, vi to možete. Šta oni kažu? Pa da vam kažem, oni veruju, pošto mislim da imaju poverenje i mi se trudimo da im to poverenje ulijemo. A danas ne postoji neki otpor protiv toga od strane pacijenata, jer oni su i srećni i to im daje neki optimizam da oni vide da te svoje zglobove mogu stvarno i da koriste, da mogu da stanu na tu nogu, da mogu da kreću, odnosno da to što su dobili zbilja ima i neki smisao i da će im život nakon te ugradnje biti lepši i kvalitetniji. Koliko dugo ljudi ostaju u bolnici? Da li ste uspeli da spojite to, da nekako pojeftinite ceo proces, a da čini mi se ljudi ne ostaju bezrazložno dugo u bolnicama, što je dosta jeftinije i za bolnicu i za naš zdravstveni sistem, a sa druge strane dosta komotnije za pacijenta? Pa mi se stvarno trudimo da idemo ka toj nekoj, sad je taj novi termin fast track hirurgija, znači da se pacijenti što ranije otpuštaju kući. To, nažalost, nije kod nas i dalje onako kao što bi možda trebalo da bude, da znači pacijenti idu drugog, trećeg dana kući, ali to je povezano sa mnogim organizacionim stvarima, pošto kod nas ne postoji nešto što je kućna nega i rehabilitacija, tako da to nije baš tako jednostavna tema. Dolazi vam kućna nega, ali ne za takve pacijente, znači to prosto država nije organizovala u tom smislu, tako da naši pacijenti u proseku idu kući između 5. i 10. dana postoperativno. To je neki cilj, znači ukoliko sve ide po planu. A mogli bi, znači, već 3. i 4. Pa u principu bi mogli, samo bi to, znači, zahtevalo jednu organizaciju, znači, cijelog zdravstvenog sistema koja bi to podržavala. Da. Da li je to komplikovano? O tome ćemo kasnije, pošto odgovorite na pitanje naših gledalaca. Želim vam dobro jutro, izvolite, slušam vas, doktorka. Halo. Dobro jutro, izvolite. Halo. Dobro jutro, čujemo vas. Izvolite. Ja bih htjela da pitam, pošto sam operisala kuk. Dobro. I htjela bih da znam moje aktivnosti posle te operacije, kakve su, jer me strah, neko me plaši da će taj kuk da mi izleti ukoliko bude neki pokret neodgovarajući, a po kući ima puno pokreta. Pa se ja pitam to i još vas pitam, kad idem avionom, to zvuči na onom signalu, da li mogu ja da imam neki dokument, jer me onda pretresaju, pošto imam taj kuk i to zvuči, da imam neki dokument kojim bi dokazala da imam kuk, da me ne pretresaju. Hvala vam puno što ste zvali, hvala vam. Što se tiče ovih restrikcija u nekom obavljanju svakodnevnih aktivnosti, vi ste taj kuk veštački ili veštačku protezu i dobili upravo da biste mogli normalno da živite. Tako da neke ozbiljnije restrikcije zbilja ne postoje, znači možete potpuno normalno da se ponašate, znači ljudi sa protezom kuka igraju i balet, znači to znamo iz života. Ono što je prosto bitno, ja ne znam koliko je vremena prošlo od operacije, ali je bitno da prva 3 meseca postoperativno vodite računa onim stvarima koje se
se nadam da su vam i objašnjene u bolnici. A to su koje? Da se noga ne savija prekomerno u kuku, znači preko 90 stepeni, da se izbegava uvrtanje noge i da noge ne prekrštate. Znači, za to postoje ona posebna pomagala, za toalet, znači da prosto ne biste sebe doveli u to položaj, izbegavanje niskih stolica i to bi otprilike bilo to. Najviše o tome voditi računa o prva 3% operativna meseca, posle toga postaje, da kažemo, već malo i to manje restriktivno. A što se tiče ovog pištanja u avionima ili kako sam već bilo postavljeno na aerodromima, znači vi u bolnici gde ste operisani možete zvanično dobiti neki sertifikat od vašeg lekara. Nadam se, sam odgovorila na pitanje. Dobro, zašto je komplikovano promeniti procedure, način razmišljanja, lekarski pristup, prilagoditi se nekako trendu, uštediti novac u isto vreme? Činjenica je da ako je bezbedno otići kući posle trećeg ili četvrtog dana, posle operacije, pa kući će pacijent možda imati i bolju negu. Prijatnije će se osjećati, bit će opušteniji. Pa pitanje je jednostavno i komplikovano, pošto da bi, znači, čovjek ne može sam da se oporavi, tako da bi on išao kući, on mora da ima organizovano, znači i previjanje rane, i terapeuta koji će dolaziti kod kuće da ga vežbe, to kod nas za sada stvarno ne postoji. Tako da u ovakvom sadašnjem stanju zdravstvenog sistema mi s jedne strane možemo da podržavamo da pacijenti se ne zadržavaju prekomerno dugo u bolnicama, ali takođe ne možemo ni da forsiramo da oni idu rano kući, jer ta neka samostalna rehabilitacija bi bila, ja mislim, u nekog prosječnog pacijenta neizvodljiva. Mislim da naši ljudi prosto, mislim, nisu ni obučeni, ni sposobni da sami, znači, ceo taj proces sa tako kućnim uslovima odrade kako treba. Koliko je posle operacije važan odlazak u banju? Ljudi vole da idu banje pojedini, a neki ne vole. Neki smatraju da je banja čisto gubljenje vremena. Šta vi kažete njima? Pa ja ne mogu da kažem da je banja gubljenje vremena, ne zastupam to mišljenje, zato što mislim da banja ima jedan jako veliki zadatak, a to je da nas izoluju iz sopstvenog života. Znači, u banji nemate posete prijatelja, znači ne brinete šta će biti skuvano za ručak, vi stvarno možete se posvetiti sebi i da, znači, ceo dan brinete prosto o svojoj rehabilitaciji. Kada se neko, znači, ne mora se ići u banju posle proteze kuka i kolena, moguće je to odraditi, jel tako, i ambulantno, ali to znači da neko mora da vas dovozi svaki dan na rehabilitaciju, da vas čeka, da vas odvozi ili ćete platiti taksi. Znači, to je povezano sa nekim organizacionim stvarima. Tako da je taj odlazak u banju gde se čovek stvarno tih mesec dana fokusira na svoju rehabilitaciju, oporavak zbilja ima smisla. Šta ne smiju da zaborave svi one koji su operisali kuk ili kolena? Pa evo, to smo sada rekli. Što se tiče kolena, ne postoje neka ograničenja koje su posebne, ili tako? A kada je u pitanju, znači, proteza kuka, mora se, znači, u nekim tom ranom periodu od prilike 3 meseca voditi računa o nekim aktivnostima. To se svim pacijentima kaže u bolnici. Oni dobiju uputstva, znači, šta smeju da rade, šta ne smeju da rade, znači, na kakvim stolicama treba da sede. Sve, u stvari, vrlo jednostavno, samo treba voditi računa o nekim položajima koji sprečavaju da se taj kuk iščaši. Ali ako se vodi računa o svemu, znači tu nema nekih ozbiljnih problema. Da, još jedno pitanje. Dobro jutro, izvolite, slušam vas, doktorka. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Htela sam pitati, ja imam jako mnogo problema sa kostima. U 36. godini sam postala, dobila sam invalidsku penziju u inostranstvu zbog toga. Imam oba kolena operisana, deo meniskusa, artroza, neki deo čišćenja i šta ja znam sve svega. Sad u desno koleno, ne sad, već malo duži period, oni mi predlažu tamo da radim protezu. Ja sam 58. godište, malo sam skeptična, malo se plašim svega toga. Htela bi doktorku pitati kakva je to procedura, kakav je oporavak, kako to funkcioniše. A gde tamo? Gde biste radili? U Švajcarskoj, u Švajcarskoj sam. Hvala što ste zvali, hvala. Da li se radi na isti način i u Švajcarskoj? U Švajcarskoj se sigurno radi odlično, radi se i kod nas odlično. Tako da ja bih vas podržala u tome. Mislim da neko održavanje nekog kvaliteta života i neko normalno funkcionisanje da živite bez bolova predstavlja, da kažem, osnovnu ljudsku želju. Tako da, mislim, neka odluka da trpite svoje muke i bolove i da taj proces još više napreduje, nema neko medicinsko opravdanje i mislim da je to stvarno ugradnja proteza kuka i kolena predstavlja možda i hirurgiju ovog veka, ali je stvarno u velikoj meri omogućila da pacijenti, znači, poboljšaju svoj kvalitet života, tako da što se mene kao lekara tiče, imate potpunu podršku da se upustite u to. Dobro, kako da ne dođemo nikada kod vas na ovu temu? Kako da sprečimo da do toga dođe?
Pa nešto možemo da sprečimo, nešto ne možemo. Postoji i nešto što se zove genetsko opterećenje, što smo nadalost dobili rođenjem. Postoje i neki faktori koji znamo da ubrzavaju nastanak starenja kolena, pa to su na prvom mestu i neke određene profesije, znači kod sportista, da kažem, prekomorno habanje tih naših zglobova. Ono o čemu definitivno mi možemo da vodimo računa, to jeste naša telesna težina. Znači, povećana telesna težina predstavlja jedan od velikog, znači, važan faktor rizika za, da kažem, ubrzano propadanje naših zglobova, tako da neko održavanje neke telesne težine, umerena aktivnost, znači u svakom slučaju su nešto čime mi možemo da pomognemo tome da naši zglobovi ostanu što duže mladi. Da, mislim da imamo samo još jednog gledaoca na telefonskoj vezi. Zamolit ću vas da odgovorite njemu. Dobro jutro, izvolite, slušamo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Evo, doktor, su samo pitanje jedno. Pitate, ja sam operisan kuk i kičmu 2003. godine. Imam umeti kuk. Trebam ići sada na snimanje magnetne rezonance za kičmu. Dobro. Da li ja mogu da idem na snimanje na magnetnu rezonancu? To treba, treba tu u Subotici. Inače sam bio u Novom Sadu, snimao magnetnu rezonancu 2011. I sad sam, kad sam hteo tu u Subotu da idem, oni su me tražili da mi lekar napiše da li, kakav je kuk. Znači, ja sam taj kuk ugrađen u Beogradu u banjici, Zimmer apoteka. Dobro, a da li znate tip kuka koji vam je ugrađen, da li je cementni, bezcementni, koji... E, pa sad to ne znam, ja sam inače 60-godište, to je taj trajni kuk mi je ugrađen, koji traje nekih 20 godina i kusur. Dobro, hvala vam puno što ste zvali. Hvala. Sve ovo pitanje koje je postavljeno je mnogo više za radiologa nego za fizijatra, ali pošto smo i mi suočeni s tim pitanjem o svakodnevnom radu, na klinici na kojoj ste operisani možete dobiti odlike tog vašeg implanta i sa tim opisom, znači radiolog koji treba da sprovede to snimanje, odnosno magnetnu rezonancu, će znati da podesi te parametre tako da vi budete bezbedni. Hvala vam puno što ste bili gošća programa. Hvala na svim odgovorima na pitanja. Selfie štap...